pratite jutarnji program televizije Jasenica. Svakog drugog četvrtka u martu mesecu obeležava se Svetski dan bubrega. Ove godine to je 8. marta. 13. put u našem gradu Služba nefrologije i dijalize Opšte bolnice Stefan Visoki i Međuopštinsko udruženje bubrežnih invalida i bolesnika organizuje Svetski dan bubrega i aktivnost u centru grada. Osim Službe nefrologije i dijalize i Međuopštinskog udruženja bubrežnih invalida i bolesnika, u ovu akciju biće uključeni i učenici medicinskog smera Srednje škole Žekica Damjanović. Tim povodom gosti jutarnjeg programa su Jelena Urošević, nastavnik zdravstvene nege u Srednjoj školi Žikica Damjanović, i Zlata Žabarac i Milica Aleksić, učenice 4. razreda ove škole, opšti smer i smer pedijatrije. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Jelena, evo, 13. put za redom obeležava se Svetski dan bubrega, drugi četvrtak u martu mesecu, je li tako? A ove godine je poklopio se sa Međunarodnim danom žena, pa nekako je slogan je bubrezi i zdravlje žena. Pa da, od 2010. primarius doktorka Verica Đorđević sa službom nefrologije obeležava Svetski dan bubrega. Dugi niz godina i učenici naše škole svojim znanjima i veštinama pružaju podršku obeležavanju ovog dana. Oni će na štandovima biti aktivni učesnici na taj način što će meriti tenziju, meriti nivo šećera u krvi, meriti telesnu težinu, procenjivati nivo masti u organizmu, nivo vode u organizmu, zatim vršit će, da kažem, zdravstveno vaspitni rad sa svim zainteresovanim da popričaju na temu zdravlja bubrega, pružit će podršku doktorki Verici. Zatim na štandu u Velikoj Plani biće bivša učenica naše škole koja je sada doktor. Tako da široka je lepeza njihovih, da kažem, veština koje će pružiti i pokazati i znanje koje su stekle u školi. U svakom slučaju, dakle, bit ćete tu da od 9 do 12 sati, kao što je i svake godine, jel tako, u centru grada. Zlato, evo da kažemo nešto o aktivnostima tvoje škole koje se uključuju u obeležavanje svih značajnih zdravstvenih datuma, ali i drugih u godini, i eto, sutra ćete biti na štandu povodom Svetskog dana bubrega. Naša škola nas uči da terapija nije jedini vid lečenja i da ne pružamo zdravlje samo terapijom, vađenjem krvi ili nekom dijagnostikom ili terapijom. Zdravlje jeste ono koje se stiče i samom prevencijom, a mi baš i na tom i radimo, kroz obeležavanje tako važnih datuma. Jedan od njih jeste i Svetski dan bubrega. Eto, imamo sreću da se poklopio sa 8. martom, tako da ćemo povezati zapravo važnost i zdravlje same žene, ali i oboljenja bubrega, bilo da su to lupusi, nefritisi ili bilo šta drugo. Naš zadatak na štandu biće baš merenje tenzije, merenje glikemije, a samim tim najviše i edukacije, jer transplantacija jeste jedini vid izlečenja u potpunosti samog oboljenja bubrega, a to se može učiniti samo potpisivanjem donorske kartice, jer biti donor znači pokazati humanost i istaći tu humanost baš i na delu. Naša škola je i učinila to da se naše znanje stiče i kroz same veštine u bolnici, ali dobijamo znanje i po pitanju opšte obrazovnih predmeta, idemo na različita takmičenja kako i zdravstvene nege, kako i srpskog jezika i drugih, na čemu smo jako ponosni i dobro se kotiramo. Milice, evo i tvoje iskustvo ranije godina, pretpostavljam da si bila aktivna u obeležavanju Svetskog dana bubrega, tako će biti sutra. Koliko zapravo vi učite u školi o bolestima i evo konkretno o bolesti bubrega? Pa ja kao maturant četvrte godine medicinske škole mogu da kažem, imam pravo da kažem nešto više o našem obrazovanju u prethodne 4 godine. Što se tiče mog ličnog iskustva, ja sam jako zadovoljna jer mi smo dobili znanje kako teorijski, tako i praktično. Što se tiče teorijskog znanja, mi smo dosta učili o bolestima bubrega i kasnije smo imali priliku da primenimo to u praksi, da vidimo kako to izgleda, kako izgleda lečenje. I mi smo srećni zato što ćemo sutra doprineti i mi kao pedijatrijski sestre tehničari možemo doprineti nekako sutra na tom štandu, tako što ćemo meriti krvni pritisak, merit ćemo glikemiju, body mass index i
možemo da kažemo nešto više o bubrezima, onima koji su zainteresovani, da kažemo neke naše ciljeve, pre svega da podignemo svest, o značaju, o značaju naših bubrega, da kažemo nešto više o samoj toj prevenciji i da kažemo da je obrazovanje jako, jako važno. Jelena, osim evo ovih aktivnosti, tu je pripremljen i jedan interesantan program učenika vaše škole, da kažemo nešto. Pa ove godine novina u obeležavanju Dana bubrega jeste, da kažem, jedan oblik performansa, životne demonstracije, situacije, gde će učenici na najpribližniji način predstaviti jednu životnu situaciju u kojoj se našla mlada osoba, to jest trudna žena koja nije kontrolisala svoje zdravlje na vreme, jer bubrezi u toku trudnoće trpe velike, stvari sam organizam trpi veliku promenu. Bubrezi trpe veliki pritisak ploda, dolazi do oslabljene funkcije bubrega, oslabljena funkcija bubrega dovodi do pojave hipertenzije, a hipertenzija uvodi u preeklampsiju i eklapsiju. Sva ta stanja, ukoliko su uočena vreme, mogu da se kontrolišu primjenom odgovarajuće terapije u samoj trudnoći. Ukoliko se ne uoče na vreme i ukoliko se ne kontrolišu i ne vrše preventivni pregledi, može doći do gubitka ploda. Evo, čuli smo da se u školi dosta uči kada je u pitanju to praktično teorijsko znanje, ali vi ste svakodnevno i u opštoj bolnici Stefan Visoko, pretpostavljam da ste i na odeljenju dijalize službe nefrologije, ali tako i na internom odeljenju zapravo gde se pomaže takvim osobama. Jelena, koliko zapravo deci znači ovo, evo, pitaću njih posle, to praktično znanje? Pa jako im znači, oni su svakodnevno imaju vežbe u bolnici, na internom odeljenju, u jedinicama nefrologije, kao i u službi hemodijalize. Oni su u svakodnevnom kontaktu sa pacijentom. Znači, pored teoretskog znanja koje steknu u školi, oni imaju praktičnu primjenu tog znanja, vrše razgovori, zasnovaspitni rad sa pacijentima, individualno se upoznaju sa zdravstvenim stanjima svih bolesnika, zatim pružaju negu, sprovode terapijske procedure i jako im jako puno znači. Da čujem vaše iskustva. Pa da, baš je tako. Zapravo mi stičemo neko osnovno znanje koje je prekusor za onu praksu koju mi zapravo i vidimo i radimo u bolnici. Možemo da se sretnemo sa različitim oboljenjima i da ono naučeno zapravo potvrdimo. To je i zapravo glavni cilj naše prakse i rada u bolnici, a to nam i tekako znači kako sada u školovanju, tako i dalje, jer svakako nastavljamo dalje. Upravo sam htjela da pitam, evo Milice, završava se jedno srednje obrazovanje, jel tako, imali možda nekih planova ili ćeš nastaviti rad u svojoj struci, pokušati da pronađeš posao? Da, ja sam jako zadovoljna zato što ovi predmeti koje sam ja imala u srednjoj školi ja ću imati isto i na fakultetu, a moja želja je da upišem defektologiju, što naravno dosta znači i da stekla sam zaista dosta prakse i dosta teorijskog znanja u srednjoj školi koje ću, nadam se, kasnije primijeniti na fakultetu. Zlato, tvoji planovi? Moji planovi su da nastavim da se bavim medicinom, upisat ću medicinski fakultet u Beogradu i nastavljamo dalje. Dakle, to su planovi, borba za pomoć i svim ugroženim ljudima koji su bolesni, jel tako? Jelena, vaš zadatak i cilj je da obučavate i dajete znanje mladim generacijama, jel tako, i dalje? Da ukažem na važnost sticanja znanja. Ja znam da kažem mojim učenicima, ja vama nisam zdravstvena nega i nisam vam medicina. Ja sam samo spona do vašeg znanja. Tu sam da vam pomognem i da vam skrenem pažnju na važnost sticanja znanja. I evo još jednom da kažemo, sutra od, eto, pozovite građane da vam se priključe akciji. Pozivam građane Smederevske Palanke i Velike Plane da od 9 do 12 časova ispred fontane i u Plani ispred banke Inteze dođu, provere svoje zdravstveno stanje, provere nivo šećera u krvi, zatim izmere tenziju, izmere svoju telesnu težinu, ukoliko su mogućnosti, ukoliko žele da budu humani, da potpišu donorske kartice, da prekontrolišu svoje zdravlje, popričaju sa doktorima i priključe se akciji u obeležavanju Dana bubrega.
Hvala vam najviše za gostovanje u jutarnjem programu. Hvala. Hvala.